mi glumci volimo da kažemo u poslednje, ali stvarno vese je nešto što si jedan od razloga zašto sam počeo da se bavim glumom i to je ono što, ove, što volim ovakve vrste uloga koje nisu samo jednodimenzionalne, već imaju neki ozbiljni razvoj, neku ozbiljnu dubinu i to je ono što sam težim zbog čega sam studirao i zbog čega sam počeo da se bavim glumom. Uvek se čeka sledeća uloga, ali naravno ovo je jedna od onih uloga koja naravno svaki master žestva je da može da ima. Trudim se, ne stižem uvek, ali trudim se. Pripremam dosta toga, ali ne želim da pričam. I samo da vas pitam. Stvarnost u kojoj živimo trenutno je mračna, a samim tim nekako umetnost često podražava stvarnost, pa samim tim i vese je mračna, jer iako su ove likovi nekako veći od života, ipak nekako rade i korespondiraju sa stvarnosti. Kako je sada očekivanje, da li smatite da će druga sezona moći da nadmašite? Pa znate kako, kad smo radili prvu sezonu, razmišljali smo o tome da je ovo prosto nešto novo što donosimo. Druga sezona, naravno da su očekivanja veća, jer već imamo neki fanbase koji očekuje nešto od nas, samim tim smo se trudili da drugu sezonu podignemo na viši nivo, ja se nadam da smo uspeli. Šta će dešavati sa tvojim likom u nastavku serije? To ćemo ostaviti i dajte da pričamo o tome kad se možda serija krene da se emituje ili kad se možda završi. Dobro, znamo da je meta nastavka na njegove dajzima, nešto drugo. Tako je. Meta je tu, meta je uvek na ljudima koji rade pravu stvar, ispravnu stvar. Meta je uvek prisutna, samim tim nekako ljudi koji žive sa metom na čelu, to dosta često ima da ih promeni i mislim da će se publika iznenaditi načinom na koji se lik petlja u takvoj situaciji. A koliko ste vi povezani sa vašim likom? Pa imam dosta sličnosti, ali imam i dosta razlike. Nekako svaki lik koji glumac igra ima veze sa njim, zato što mu daje svoje telo, daje mu nekako svoj glas, ali s druge strane nekako se trudi, jer prvenstveno naš posao je da odbranimo lik koji igramo, samim tim nekad se desi da se čovek izbuni, pa nekad pomisli da je lik koji igra u stvari, da je to on, ali to su problemi našeg posla. To su pitanja na koje upravo izbegavam da dam odgovor. Takva pitanja bi možda mogla da odgovorim kada se emitovanje završi.